Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna. Ja sam Mario Bojić, ovo je Bunker kao što znate, ali to je manje bitno. Sada je, da kažemo, bitnija stvar od svega da po prvi put u našem bunkeru imamo gosta kojeg sam ja sreo na ulici. Ali on nije nepoznat. Mnogo je poznat. I mnogo ima šta da kaže. Laskavče. želim ti dobrodošlicu, hvala. Aleksandre. Hvala. Želim ti da se osjećaš kao da, što smo se osjećali na protestu. Da, bez uzrca. Ali bez uzrca. Kako si? E, dobro sam, hvala Bogu. Interesantno mi tvojim uvek setim pesmi Satana Panonskog, Lepi Mario. Ti muzičar, ti... To su mi pevali kad sam bio klinac. Stvarno? Da, bre. Kad si bio mali. Kad sam ono, 18 dobro godina, ispoj, ali to dobar, je ta bila fora. Ako su ti to pevali kad si bio klinac, onda si super ispao, brate. Šta se dešava? Šta radiš? Pa ništa, trenutno, znači do marta sam bio u Leviatanu, u fondaciji, razišli smo se i sada sam trenutno, eto, malo neku svoju organizaciju oko životinja napravio, malo u manastiru jednom sam upravi, tako to mi podeljeno vreme, Beograd i Rim, pola. Pa ne, pa mislim, vidim te, ti si na društvenim mrežama, ne samo što si aktivan, nego si i da kažemo, propraćen. I ajde, ti i ja što smo se tu videli na protestu. Inače, Aleksandar mi je dao vrlo dobar savjet, da mi nije dao dobar savjet, prošao bi ko Sergej Trifunović možda. Ali, još bi ti uzeli, to bi ovaj, uzeli i fotoaparat. Reci mi, kažeš, bio si u Leviatanu, svi te znamo, iz te priče, svi te znamo iz priče zaštite životinja, znamo te iz tog pokreta, ti si izašao, kažeš, Marta. Marta. Kako, zbog čega? Šta se desilo? E, pa, pazi, s obzirom da, znači, od marta meseca mnogo ljudi je pitalo, taj moment kad sam izašao, dobio sam oko 3400 poruka, gde je kao bravo, nije bravo i tako dalje, međutim, ja baš interesant, iskoristio priliku da sad vidimo, objasnim ukratko. Ljudi očekuju kada se neko raziđe da pljuju. Da, jedni jedni klasika, drugima, da. I to su srpska postoji generalno. Nekad ima razloga, ali ne treba i kada ima razloga. Svidelo se ovo ljudima ili ne? Kratka pričica o Leviatanu. Leviatan, kad je bio u full snazi, dakle oko životinja, ti si na jednu obio Leviatan i imao 99, bravo, bravo, klap, klap, svaka čast, majstore, care, i jedno pljuvanje, svi njega opći, tu jedan se blokira, to je to. I sad se to dosta obrnulo, da li se Leviatan promeni, nije promenio, ja se ne pratim sa njima. Pavle je više nego prijatelj, on je, mi smo na neku ruku porodica, iz milijena jednog razloga, i prosto smo se razišli u nekim idejama i smatrali smo da je najbolje da ne sarađujemo više. Samo jedna vrlo bitna stvar, Leviatan je napravio razliku u zaštiti životinja. Ljudi su počeli da razmišljaju kao Leviatan. Tačno. I da se ponašaju i prema zakonu, i prema životinjama, i prema zločincima koji zlostavljaju životinje, se ponašaju kao Leviatan. Vole li Leviatan? Ne vole li Leviatan? Leviatan je napravio razliku. Ti možeš Pavla da mrziš, ne voliš, da je ćelav, da ga vređaš ovako, onako. Pavle, dok sam ja bio tamo, davao svoj novac, toliko novca dao koliko mnogi ne bi dali za svoju decu. Na stranu mane njega, da njega, opet ti kažem, neko ovo ne voli. On je davao svoj novac i svoje vreme i mnogo je njegov privatni život propatio. No, vreme dok sam ja bio Leviatanu, koliko sam ja dao Leviatanu, Leviatan je isto toliko dao meni. Ja sam ponosan što sam bio deo toga. Mnogi me pitaju da ću skinuti šapu, šta će sad i tako dalje. Šapa je filozofija, način razmišljanja prema životinjama. Šapa nije Pavle, ako je, Bogu hvala, Pavle to osmislio sve. Šapa je način razmišljanja prema životinjama. Generalno čak mogu reći prema sistemu. Posle mog odlaska, tako da ja nisam tamo, ne mogu da komentarišem nešto, čemu nisam, želim im sreću, želim da spasu još mnogo životinja i eto, to je to. Upravo si, kada kažeš da je tu, da ste vi pokrenuli tu priču koja je danas zahvatila sve, da kažeš, ljude ovde u Srbiji, ajde, daj Bože da su svi ljudi, pošto ja sam, ajde, kažeš, imam deo moje porodice, su dva psa i mnogo volim životinje, više nego ljude, ali ljudi i dalje se odnose prema životinjama
deo ljudi dalje nikako da dopre do njihovog mozga. Apsolutno si u pravu, ali to je samo do zakona. Ja nisam više u toj tematici, bili skupili smo u tom momentu 1270 potpisa, da se sve to pojača, ojača. Međutim, to se nije desilo na nivou dok je to trebalo dođe zbog svih situacija oko COVID-a i oko ovih silnih izbora i gluposti političkih. Međutim, ja čvrsto verujem da će od toga doći i da će doći od toga da ti zlotvori dobijaju kazne. Kazat ću mantru koju sam pričala i o Tano, to je da je ja i u Americi vrši monitoring na deci od nekih baš sitnih godina, da su provali da vremena smanjuju stopu kriminaliteta, pogotovo teških zločina. Dakle, kao šta hoćeš, hoćeš masovno ubistvo, hoćeš seksualne prestupnike, hoćeš zoofiliju, nekrofiliju, kako god hoćeš filiju, oni su to sasekli za jako dobar procenat i ostao ljudi koji to isto to rade. Tako da kod nas su ljudi još uvek gladni i zabrinuti za svoje porodice i poslove i još uvek im je većini je pas ker ili džumara, džukac, šta god, iako su to zapravo ljudske osobine, pas je anđeo. I mislim da će trebati vremena, ali opet kažem, to što Leviatan radio, to neće moći. Šta god Leviatan radio posle toga, ili bilo ko iz Leviatana, to se ne može obrisati. I taj ko to kaže, idioti ne voli životinje, i to je to. Prosto. Oni su pokrenuli priču, vi ste tu, kažem, pokrenuli priču i slažem se ja sa tobom, kad kažeš, bez obzira šta danas oni radili, s kim se šetali, s kim bili u nekoj priči, prosto ta neka prošlost je pozitivnija, možda čak nego sadašnjost, ali ona je toliko uticala da prosto nema prostora za... I mnogo poštujem kod tebe, ja sam takav. Kada s nekim radiš, kada s nekim živiš, ne možeš posle toga da ideš i da glumiš neke... Brate, izvini, ja, pljuvanje po bilo čemu gde sam bio bi bilo pljuvanje po svakoj mrtvoj životinji koje smo zajedno. Ono, i to si dobro rekao, srpska posla, znaš, ono, to je kod nas klasika, razumeš, da li drugari, da li ortaci, da li saradnici, da li... Kumovi, zašto ne? Da. E, da, kad smo kod kumova, pazi, mi izgleda smo dobili još jednu porodicu u srpskoj politici. Ajde. To je ova Kisićka koja dolazi preko ove ministarke pravde. Joj, užas. To je porodica number four. To je ludilo. To je ovaj... Kakav je tvoj komentar na celu ovu priču? Pa on je zarotirao ono što je Putin radio, što vrti njega i Medvedeva, ono, 100 godina. Pokušam da bude fin. Vučić to radi sad. Vrti poslušnike, njima ne trebaju pametni, njima trebaju poslušni ljudi. I ovo su ove ekipa, ti imaš ono, neću imena, jer bi onda morao imena non stop, znači prosto imaš čoveka koji drži hotele koji je malo uman, razumeš, pa on je za ovo, ova koja je, znači jezivi su ljudi, jezivi, ali to nije ni pojada, znaš, njegovo je da radi svoje, njihovo je da rade svoje, ali svi mi koji nismo za njih, ne radimo ništa. Šta kažeš za ovu reperku, jesi ispratio ovu iz SPS-a što repuje možda? Jo, jesam, tragično. Ludilo. One, ja sam jutros to negde čuo, čuo sam da supruga pušta u sinoć u drugoj prostoriji, ali nisam mogao da se... Znaš, interesantno kaže... za SPS, dobro si pomenuo. Kada bude jednog dana, nadam se uskoro, ako ga ne skinu ulice, što je isto moguće, Vučić odlazi. Znaš, kako će se znati po tome? Po Dačiću. Ono momenta kada Dačić ode od njega, to znači da ovaj odlazi. Znaš, Dačić je tu jako, ono, on ti je jedini pravi kod nas, na stranu, da li voli, ne voli šta radi. Jedini školovani pravi iz političara iz slobodnog vremena, ko tačno zna šta radi. On čovjek, njemu stalno raste iz izbora u izbore. Tako da, više bi se, mislim da smo, mnogo veći problem su zapravo mi koji nismo za njih. Dozvoli mi da pomenem naše patriotske snage. To mi je jako interesantno, mi, da. Ispričaj mi o našim patriotskim snagama sve što možeš. Ti i ja smo se sreli na demonstracijama, tako, koje su zapravo bile zbog COVID-a i onda se na kraju sad tu se izrodilo sve i svašta, došli su svi i ko treba i ko ne treba. Ovako stvar. Bukvalno u crtama, da ne bi išao sad po stavkama, šta kako po crtama. Svako ko ima bilo kakve veze sa vlašću, zvanično i nezvanično, podržava njihovu politiku prema Kosovu i Metohiji. Ako RTS govori da je Tači predsednik Kosova, ako je Merdita dozvoljena u Beogradu i ako ne možeš na nogicu da služiš na Kosovu i Metohiji, ako nemaš telefoni na Kosovu, još milion jedan razlog koji su kao de facto, razumeš, kao priznali, a de jure nisu stavili potpis,
ti automatski nisi patriot. Ti nisi za otadžbinu i ti možeš da radiš šta god hoćeš i da ideš na Kosovo i da nosiš pomoć, ono, ti radiš protiv toga. Znači, evo ti, Merdita, dobar dan, čovjek je poslao svoju desnicu, ove silne koji su bili, neki od njih su kod Đorđevića na plati, porodično, neki od njih su prodavali kutije sa glasovima, kupili stanove, leče muževe, narkomane, pijance, neki od njih su, kako ti kažem, ne postoji, znači obe desne ruke, ili levu i desnu ruku ti dajem sekiru, mi sečeš ako postoji bilo koji oblik desnice, a ja čak i jako reći desnica, to mi je bez veze, čak nije ni srpski, patriotski, znači, ne postoji. Da, oni su... Ne postoji, evo, neću opet, neću imena, ne postoji, bukvalno ne postoji. Neću ni ja imena, zato što u suštini to je... Brate, ne postoji. Cela priča je... Ne, vidi ni blizu. Imaš ovog udbaško dete, što se guzio tu do zadnjeg dana ispred, što se sklanjuje za kordona, kad je bila frka, kao poslanik, čovek, oni batinaši, grobari, što su tukli narod. Znaš ovo, mislim? Ne. Imaš to, kao nas. Toko demonstracije, oni snimci, ne, bili su konkretno grobari. Ovaj plaćeni, oni naravno ne svi čast izvecima supermaka na južnoj tribini, ali ti što su plaćeni od vlasti su tukli narod, lomatali. Znači, oni su bukvalno, svojim mačama, ja sam gledao kako sa nekim ribima prolaze kroz kordon, prošetuju se, vrata se nazad, kriju te to važe čarapama, uleću bio i tako dalje. E, i ti sad imaš, ja sam to objavljivo i ti si sigurno video gde se čovjek njima izvinjava po Instagramu, izvinite, pa nisam tako mislio. Znači, čovjek koji hoće da ruši vlast, izvinjava batinašim iz vlasti. Pa ne znam, ovaj drugi koji hapšne pa ga puštuje non stop. Znači, ne postoji. Ljudi ne kapiraju da ne postoji. I kad se bude pojavio neko, a hoće, prva i osnovna tačka, kogod ljudima to bio smor, Kosovo i Metohija su Srbija. I to je početak i kraj. I ne, ovo je gladan, ovo nije gladan, ovo će sklonimo reći, Kosovo, to je tvoja teritorija. Da, evo, mi sada, oni sada planiraju da menjaju ustav na foru kao vladavine prava, da mora da se promeni nešto, naravno, Lajčak je rekao pre dve nedelje da ustav nije, kako je rekao, deo Biblije i da mora da se menja. Vidi to, s obzirom da šta se sve sad događa po svetu, nama Lajčak neće biti ni potrebno uskoro, ako da Bog da povuku Bondstil, što bih rekao, kolegija, za 72 sata bi kapice bi bile dole do Drača, tako da, to je, i to ne vojno, nego bi sami bežali, bi znali da bi se ovaj, bukvalno sila Božja. A misliš da bi Srbija kao zvanično, kao zvaničnici, ne, kao zvanično, ne, to bi jedino narod savila. Mislim da bi narod, mislim da, najbolji pokazatelj, demonstracija. Ti si imao navijačke grupe, jake navijačke grupe, najjače. Kod nas su imali sastanke gde su klincima zabranjivali da se pojavljaju. Ono starije što je bilo čuvalo, od onog Patuljke Jeremića do kod kordona. I ti si imao ekipe koje su djurcale, tamo su bili klinci. 9-7, 9-8, 9-9, čak 0-0, razumeš, klinci. Koji nemaju dobit od tih navijačkih grupa od političara i on ide srcem. On je došao, on, razumeš. I... To mi je jako drago. Nije mi drago kad se povredi policajac, vojnik, kad se ruši grad, to mi stvarno prevazišao sam, to sam radio 90-ih, kad su svi radili, prosto sazreš i skontaš da kad bi nešto puklo, ti kao patriota, ja kao patriota, on kao patriota, bi sa tim istim policajcima i vojnicima bili u rovu. Ne bi ni ti političari koji su kod njega, ni taj koji on, znači bili bi s njima u rovu. I onda ja jako poštujem, znači 300 policija, vojska, crkva, ali kao i što svuda imaš neispravne ljude koji hoće da povrede, da ubiju i tako dalje. Ja se zaista nadam da toga neće morati da dođe i nekako, koje si godište? 88. Znači, bombardovanje pamtiš, tako? Kako ne, da. Recimo da ti neko rekao kad si bio klinac, pomislim, ja sam malo stariji, pa kao, ti neko rekao će se čuju sirene, i kao će padaju bombe na Srbiju, na porodilište, ko nema šanse. Ti neko rekao će bude virus, ne smeš napolje. Ne smiješ napolje, kao u igricama oni, kao Resident Evil, ne smiješ napolje, kao vrati. Znaš, uhapsit će te, ubit će te, razbolet ćeš se. I to se desilo. Ubili Đinđića. Čuo si ceo život, ubili Obrenovića, ubili Petrovića. Ubili Đinđića. Ne smije se zakune da nešto neće se desi. Znaš, takvo je podneblje.
Znaš, ne, pa dobro. Ovaj nas je baš natego. Baš nam nateže nam živce, razumeš. I to više nema veze sa politikom, znaš. Nema to je sa politikom, ovo je lično, brate. Znaš, ovo je lično. Ti parlament, ako se gleda bilo koji dokumentarac sa Hitlerom, sad se gledam gospodina na zidu vamo, ako sećaš kako je, šta on radio kad je zapalio Reichstag, sećaš? Da, on je prvo imao, imaš onako, kao kod nas, potpuno isto kad glasa skupština, kad pale, on imaš onako kao polukrug, i kad naši glasu izlazi ko je glaso, ko nije, i u takvu Nemci, kad je Hitler došao, imao si prvo jedan mali deo, pa i on ponavlja izbore, ponavlja, pa zapalio Reichstag, poterao onog matorak, i na kraju uzeo sve. On je uradio isto to, bez paljenja. Isto je to čovjek uradio. I onda kad imaš isto to, kad nemaš ko te kontroliš, imat ćeš i repere, vrlo verovatno čačka tamo Sedića dolazi da, da pravi šo, da glumi poziciju, i ti, ne, on, njega nema ko da zaustavi politički sad, bukvalno. To je jasno, to je gangola je sa njim i svi su... Nema ko. Ali gledaj, kad je reč o ulici, kad je reč o mali milion protesta koji se pojavljuju, i sad želim od tebe da čujem šta bi se desilo kada bi bilo koji iskreni patriota, iskreni čovek izašao da je čist i da izađe na ulicu i da kaže ljudi, ajde mirnim putem, ajde da se omasovimo i hajde, je li to moguće? Evo ti primjer. Ljudi iz Srbin Info, koje sam jako poštovao, jedan od njih pominje ovako, sam jako razočaran, su već prije kraja demonstracije, kad su ostali samo ono Radule su njim njegovim, kad je ostao onaj otac, kad je ostao mnogo i ne znam ko je još bio tu u patrole, i Srbin Info koji tu konstantno pravi serijal svojim, su oni vrti, tačno viš kako se spavaju, bio je i Boški, znači spavali su se svi, i onda si imao naslove već na YouTube njegovim, ono kao, eventualno spajanje i tako, i već je tu najava da će biti neka retardirana patriotska, mislim, ko li naš patriot, pozivko Radulović kao patriot ili Boškić, patriote, šeto sa autošovinistima, ono, s onim krnkom iz Novog Sada, ne znam, znaš, meni je fascinantno da neko može to da doživi kao nešto što je dobro. Pa ima neka priča, postoji bilo šta u ovoj zemlji? Pa, znaš šta postoji? Da je zdravo, makar sada, pazi, izvini, svesni smo mi toga da šta god da je zdravo može brzo da se pokvari kada se tu infiltriraju ljudi. Pa on je tu radio, on je ušao u tribine, viš da ti ceo život imaš, ti su Slobu soterali, Tadića soterali, to je Koštunicu, sve išao sa tribine na navijački. Jeste. On je ušao u navijačke tribine i zbog toga nema. Međutim, šta nije, ne može prosto sve, nije sve moguće. Imaš mnogo ljudi koji su i politički sposobni, koji su bili po raznim političkim strankama, koji su razočarani kuda njihove stranke idu, su počeli su poznaju. I ima dosta mladih i mislim da će ova situacija iznedriti, siguran sam, do leta. Da će iznedriti novu snagu. Možda ne po imenu ovako onako, a će iznedriti grupu ljudi koje ne može da uplašiš, koje ne može da potkupiš i koji su dovoljno inteligentni da se ne plaše. Jer, bre, koliko god ovo je 21. vek, nije to baš tako ti lako ode glava. Tako pričaju, samo da se ljudi plaši, nije to tako. Što si više na svetlosti, više može da živiš, ljudi se kriju, sakriju se u mrak i onda moraju da ćute. Mislim da će toga biti, mislim da je jako perfidno, recimo na Mirditu je poslao ove njegove iz Dupeta. Šta se dešava? Jako neko na Twitteru meni napisao, pa vi što je uradio, pa rekao šta? Pa kaže, napravio je tako da svaki normalan, pošten patriot ode tamo, vidi ko je tamo, postidi se i ode kući. Me razumeš? Da, pa to je doktrina, kako bi se... Da, on je pet koraka ispred svih, ali opet kažem, apsolutno mislim da se baš radi pogrešno i da se pravi konstantno ljaga po svakom čoveku ko je patriot i ko je vernik. Ti recimo napraviš, sad ću ti kažem, napraviš protest je bio, da li je, su patrole, ali mislim da je Radulović to bio. I imaš transparent, neću da mi zemljac smrdi Muhavedovim tragom. Rođo ti jednu veru, ono, razumeš ono, znaš, to se ne radi. To se ne radi, pitaj, idi kod bilo kog sveštenika, svog pravoslavnog, to se čoveče ne radi. To se ne radi, znaš, pogotovo što imaš jako puno, vidi, svidalo se ljudima, ne svidalo. Situacija, nešto smo pomagali, dok sam bio još u Leviatanu, oko onih, kad su bili besede ratnika u Pionirskom parku, kad su bili oni mučenici
što traže svoje prava, veterani. I tu smo nešto pomagali oko tog prvog susreta koji je bio, posle smo se povukli, ali u tom momentu smo mi tražili smo sad adekvatne fotografije, one koje smo trebali stavimo kao za najavu. I nađem sliku, oduševim se. Znaš ono ideo na Kalemegdanu, gde svi ste one klupice, gde onaj zidić mali koji gleda gde su splavovi. Znaš, svi se tu slikaju, to bukvalno gledaš u ušće. I vidim kao vojnik, naš srpski sa šajkačom i sa onim ćebetom kako su nosili, oni šinjeli, i kao snajper. I ja, kao snajper isto, kao svaka slika, sve. Uđem u tekst, šta se desi? Da mi oprosti ljudi koji su ovaj, učili i obrazovaniji su od mene puno, ja ću sad da pričam onako ofrlje u smislu cifri, ali generalno suština je bitna. Uglavnom, u odbrani Beograda, gospodin Gavrilović koji je održao, koji je pričao u iniciju nacije, tačno podne vaše bajoneti bombe, će razneti neprijatelja, tu je bio je veliki broj ljudi koji su bili iz Raške oblasti. Neki vode kaže Sandžak, to je Raška oblast, dakle Novi Pazar, Tutin, Slimani. Koji su izginuli, redom, za odbranu Beograda. Imao si kroz istoriju Srbije, ajde, ko se ulože na četnike, imaš i četnicima, da ne govorim, dok sam bio u Levijatanu, koliko ljudi iz Novog Pazara, muslimanske vjeroispovesti, koliko nam je pomoglo ko životinja, iako je to, ko je malo više tamo veri haram, znači greh im je. Dakle, suludo takve stvari raditi. I onda sad paradoks, ludilo gde živimo, pomenuo jedan od starih gradonačelnika, pomenuo se napravi spomen, ga se obelaže to, su muslimani iz Raške oblasti, borili se za Beograd, razumeš? Odbili su jedni i drugi. U tom momentu njima tamo nije odgovaralo, su sam, ono, oni su dosta pomagali tamo jezda iza Begovića, a vamo nije odgovaralo, pa tu je tamo, čemu nekao odbranio kao musliman Beograd. To je taj paradoks ludilo. Kad se čovjek izleči mržnje i kada shvati da je govno, govno čovjek, čovjek, ti slobodni, da ti možeš da odeš da kucneš i kod muslimana, i kod ovo, i kod ono. Znate, kad je rat, rat je, to je drugo. Znači, sad nije rat. Ne možeš sve da mrziš. I ne može da staviš za neko ko naziva Muhameda, znaš se šta je, ne može da staviš da smrdi trag. Ovi gosti. Kako si rekao? Gosti istoka. Sa istoka. Gosti, istoka. Gosti da. Sa istoka. Gosti sa istoka. Mi smo, opet pomenuli Jatan, obelažio mi je, živali smo u Pavlija Matane 25 sati dnevno, to on i dalje živi. Ja sam nekako uvek bio za to da se ide na to ko je njih doveo, ko dobije pare za njih, da se ide u koren srž problema. Jer ako ti stvarno smeta migrant, figurativno, ukradeš kolo, odeš na autoput, imaš dole kod Subotice, tamo zagaziš petoricu, šestoricu, dođeš kući, pojedeš ženu detaljno, spavaš i ti si ovako. Sva galama oko migranata, ništa ne donosi. Ulaženje među njih, uvek dam jedan jako interesantan primjer, kad su navijačke tuče, ugovarano što je jako redko, Bogu hvala, prisustuo sam nekim, uvek mora da postoji neki garant. Da me razumeš? Znači, ti si recimo sa svojim djavolima i ja sam sa svojim zmunicima, mi smo braća, ali kao, te da se bijemo i ti si tamo bitan i ti kažeš njima tamo ruke, ništa nožno, ništa ništa kaj, tako je, e tako, i sad ovaj naš kaže kod naših, i mi isto nađemo i tu si šaketamo, kući zdravo, doviđenja. Nema diranja na zemlji kad leži tako i to. I gledaj sad ovo, da se ne bi desio Taton, koji je sam skočio, za koji su najjači partizana olešeni od robije i ko treba i ko ne treba, ne možeš voditi mladić srpskog, mladog, uglavnom, koji je ono patriota, da ide na migrante. Zašto? Rezaj sad ovo. Ako ja odvedem nekoga na migrante i on nešto uradi migrantu, uzeo sam život, treba da živim sa tim, ja sam to organizuo, on je uzeo život, on će robijati. Me razumeš? Ako migrant uzme njemu život, što je 80% njih je naoružano, provereno, uzme život momku koga sam ja doveo, ja treba da na zakon, na stranu, Boži zakon, ja treba da pred Bogom odgovaram, sam odvao nekoga da u smrt. Tako. Ne radi se tako. Ne radi se tako. Znaš, ja prosto, sad možda i do godina, ali ja zaista sve, mržnje, nasilje, rađe nasilje, ja razumem afekat, dakle, zaista to što rade po Srbiji, po Beogradu je pakao. Da, ali ja sumnjam da će baš u Srbiji da krene neki, nemam pojma, neka osvetnička, bliskoistočna frka. Ne, gledaj, ne, vidi, mi njih ne zanimamo. Pa to ti kažem, zato što gledam šta se u Francuskoj dešava u zadnje dva dana, tamo seku glave. Ima, evo, danas isto, i da, ali mi njih ne zanimamo.
vidi. Mi jesmo pogodno tle. Pa, jesmo zato što pogodno. Zato što smo mi onako, da kažeš, ortodoksni i mi umemo da odgovorimo na nasilje nasiljem. Dok Švaba će da prećuti kada mu neko napastvuje sestru i komšinicu. Gledaj, nasilje je uvek poslednja opcija i zaista kad vidiš šta se događa i šta rade i veruj mi da bi prvi učestvovao u tom. I nije isključeno i da neću. Ja kažem da nije nasilje prvi put. Naravno. Znaš, neću da gledam da mi neko dira, imam čerku 15 godina, majku, imam sestru, znaš, sam budala. Ili nebitno, imam žensku, tebe, mene, nebitno, razumem, imovinu. Znaš, ljudi moraju da shvate. Mene to zanimalo, pa sam malo pratio, islamska država dole, sve što su radili tamo. Ljudi, to su ljudi koji su iz celog sveta dolazili tamo da ratuju i svi su manje više okrvavili ruke. Oni su skinuli uniforme i sad ona čuvena mantra, gde su im žene i deca, izbjeglica. Bratić, seti se naših traktora u avgustu 95. Seti se i Bosni, tamo je Pavlić Most, seti se, znači, to su žena, deca, nešto malo muškaraca, starine i to je to. Muškarci zadnji dolazili kad su se poskidali uniformu. Oni što valjaju. Znaš, toga nema. Činjenica da nisu, to nisu izbjeglice, nisu ni migranti. Velika većina su zločinci koji idu da prave svoje kombinacije, da ruše po dogovoru sa svojim imanima, po Evropi što mi da ruše. Mi njih ne zanimamo, ali to ne znači da treba zloupotrebljavaju naše ustoprinstvo. Znaš, ukrasti je jedno, ali, znaš, šamarati babe na pijacama, otimati i krasti, znaš, ovi autošovinisti uvijek imaju kao pa to rade naši. Pa rade naši, ali ih osude. Osude, gde si vidio migranta, gde si pročito ime i prezime nekog migranta? Pa daj, da imaš da ga pročitaš, ne bi ni znao da ga pročitaš. Pa, dobro, ali vidi, rođo, stavi mi njegovu sliku da znam kako izgleda. Pa ne, da se, znaš, kao, bodu sam među sobom, pa šta treba čekam da bodu mene? Da. Tebe. Kao, nema veze, bodu sam među sobom. Kak je to veze ima? Šta čekam? I nemoj da misliš, znaš, ljudi misli kao, ja, policija ne radi svoj posao. Ljudi, policija radi svoj posao, vezane su im ruke, ne radi po naređenju. Ne, ovde dokazano je u državi da je policija, da policija ume da odradi svoj posao dok tužilaštvo ne postoji. Apsolutno, da. To je, da. To smo videli sa leđima. To smo osetili na svojim leđima, kad su bili protesti, još policija zna da ti sutra da ti dođe na kuću da napišeš bilo šta, doći će ti i oni znaju da rade svoj posao, ali tužilaštvo ne zna da radi i neće da radi svoj posao. Da. Mislim, mi pričamo sada o pravima i obavezama nekog gosta ili mene, tebe, svih nas, prava ljudi, svi se pozivaju, kažemo, moje prava su ovako, ja imam pravo da kažem ovo, ja imam pravo da kažem ovo, ono ima pravo da uradim, ali imaš i obavezu da snosiš posledice. Tako je. Ukoliko odradiš nešto što nije po zakonu. Tako je. Zakona se treba držati. Ukoliko se nekome ne sviđa ova priča koja je trenutno u Srbiji, može da se igra njihova igra. Može da se igra njihova igra i da se dođe do negde. Ako imaš zdravu priču. To je neka moja deviza, ja se ne bavim politikom, niti planiram da se bavim politikom, ali sam svestan, baš zbog toga što sam svestan šta je u politici u Srbiji, da li bilo to opozicija, da li bile patriote, da li bila neka sekta, ili bili ovi koji su na vlasti. A šta smatraš pod politikom, sad kad kažeš pravo, šta smatraš pod politikom? Pa ne, pa smatram u sad ovaj klasično... kontekstu ovom kom priču. Da, smatram sve ove koji sebe predstavljaju za udruženje građana i predstavljanje političkog programa ili ne znam šta. Znači, ja to sve smatram politikom, ja političar smatram samo Dačića. I on kažeš doktor, pazi, može i Vuk Jeremić da prođe... Joj, nemoj majkiti, nemoj ali, života ti. Ne, pa dobro, kažem, pazi, on je... Ne, on je obrazovan, on nije političar, on je obrazovan. Najobrazovaniji, mislim, verovatno, među njima tamo, ako svež, mlad obrazovan. Mlad moj godište, mislim da je u pitanju, ali ne, nikako. Ali onda je pametan. Sunđer Bob. On je mogao, eto vidiš malo čas pričaš o Raškoj oblasti. Da je Vuk Jeremić pametan. On je na osnovu svojih porodičnih korena. Mogu da uzme celu tu u manjinsku grupu za njega. Pa da, ali nije pametan. A on se stidi toga. Nije pametan. Vidiš, znaš, umjesto da to propagiraš, to jeste nije, velika porodica. Pa ne, ali nije pametan. On čovjek, on je dobio ono kad su ga šaketali, to prvo veče, ja sam ga posle video, ajde, ti pokazujem posto kad su ugasi telefon. Ja sam ga posle video, neki dan posle toga, sa gomilom nekih momaka velikih, ja priđem... Ja nosi u Vjetnamku. Ima nešto slično, tako da. Ja kažem, pa rekao, čovječe, što si došao, smetaš ljudima, ono, nisi dobro došao. Kao, ajde, kao, znaš, on tu ćuti, a neki sedi s njim nešto psuje, napušava tu neki deda i sad tu se malo ljudi uključuju.
I ja kažem, pa rekao, ovi momci oko vas što ste ih doveli, kao to su kao, pa kao to su prijatelji. Rekao, aj zakuni se, jesi Srbin, kao ja sam taj neki s njim. Rekao, aj zakuni se u slavu svoju, Srbine, da su to prijatelji, a da nisu plaćenici. Pritom oni svi okreću leđa, stavljaju masku, znaš, ja prepoznam navijače. Prepoznam ljude koje poznajem. I sad kako sam bio maskiran, ovi neki nisu, i oni mene prepoznaju, i kao, ja priđem, i stavljaju, kao kad nešto stane u gardi, ko će da skoči i sve. Ovo su posle otišli. Nije Jeremić, ni za što. Nije? Ne. U nekom momentu je, nekom momentu pre nego što je bio u Njujorku, bio mi jako simpatičan. Neko kunoš kao mlad, to je ono, posle kad se razvodnje, svi ne radi, ljudi su kvarljiva roba, znaš, ne može što ono, ne može. Protesti su mi jako tužni bili, ja sam navijač ceo život, jako su mi tužni bili kad sam vidio da su navijači za pare protiv svog naroda. Ko je još pričao Jeremiću? Da mi završimo mi sa ovim Jeremićem. Da mi njemu više ne dajemo prostora. Znači, meni je nekako od njega bitnija ona Vjetnamka koja mi se dopada, znaš. Nego da mi... Istripovo taksistu, znaš. Znaš, na kraju će ispasti da smo došli da pričamo... I dalje pričamo o njemu, o Jeremiću. Moramo da pređemo na drugu stvar. Ja se izvinjavam, prosto neprofesionalnost sa moje strane. Znate, šta da kažem, volim ljude koji su bili u Njujorku. Nego da mi pređemo na neku drugu priču. A priča se vrti oko vrlo, da kažemo, po meni, sad ti si skroman, ti ćeš reći, nije tako, humane stvari i stvari koje se tiču pomaganju i radu i suživotu sa ljudima koji borave u manastirima. Ti, koliko ja znam, koliko sam uspeo da ispratim, ti si konstantno negde na... Ne, nema to već sa humanošću, to ti je, to prosto vremenom provališ da kada radiš neke stvari, da prosto ono, kao da si pa čančem nekad pa ga šutneš. Ako nešto učiniš, pričaš o tome, gubi se magija, znaš, i onda to, da kažem, ne radi ništa spektakularno, nego prosto, eto, koja imam dosta godina, dosta ljudi poznajem i onda se trudim da ta poznanstva koja imam učinim da spojim ljude i da se pomaže ko može se pomogne, eto, da gledam da u... Sad, tako se namešta s obzirom na situaciju da se to često desi vezano za Kosovo i Metohiju, ali generalno nemam problem, mislim, bilo kome šta god mogu da pomognem, sigurno neću odmoći. Si pio ti pivo u našem manastiru? Eto, pa ja samo čekam da ti spomeneš pivo, jer sam video sam da postoji neko pivo i znam da je uvek iz manastira sigurno mora da bude dobro. E, super. Čemu se tu radi? Sad ću ti kažem, pre svega... Kod nas, ljudi koji se najozbiljnije, po meni, koji se bave poslom, a Boga mi postoje posla, koji se bave pomoću ljudima, generalno Srbima na prostorima Bivše Jugoslavije, pogotovo na Kosovu i Metohiji, su momci Srbi za Srbe, i koji najozbiljnije i najtransparentnije i od srca i sve rade taj posao, i to je, oni su meni, da kažem, slobodno mogu reći na svom tu uzor, što u organizaciji, što u razmišljanju. Dakle, ti ne možeš da viš njihove ni neke ko su, šta su, ni gde su, a verujem, ako malo čačeš po internetu da vidiš koliko su porodica sa četvore više deca usrećili. A bili su samo jednom, mislim, u medijima i to je to? Nisu ih više... Pa ne, pominju, na par meseca pominju, ali generalno njima i ne treba. Imaš ti, možda pokucaš na netu da vidiš kako njima rastu donacije godinu u godinu. Znači, to je najbolji dokaz koliko ljudi imaju poverenje. Znaš, ti imaš mnogo zloupotreba od Rebrače, do onih Mljenovića, gde su bile humanitarne stvari, u ostalom i ove SMS poruke kod ovoga Gangula je isto, to ljudi kad bi znali koliko novca ide zapravo detetu, ajde, to je opasan biznis. Neka kažu koliko je novca ide detetu, koliko ide novca zapravo ostalima, i njemu, i Telekomu, i Telenoru, i ostalima, to bi ljudi ne bi davali ni dinara, nego bi našli tu porodicu i dali bi novac. E, i sad, Srbija, Srbe, generalno, zaista, šta god te zanima i ranije, kad smo kao navijači Zemuna, kad idemo, recimo, na hospit i hoćemo da pomognemo, skupimo neki novac koji nekada nije ni mali, i kad ne znamo, prosto nismo dole, ne znamo kome želimo da pomognemo, kome možemo pomognemo najbolje, mi se konsultujemo sa njima, znaš, to su, ima tamo bivših, mi aktivnih navijači Zvezde i Rada i ovog i onog, i onda su prosto, znaš, povezani, i konkretno smo došli do, kako se to kaže, kraft piva, tako? Da, iz manastira, bože, stavim mozak, Banjska, kod oca Danila. I čovjek napravio su u pivnicu, to je pivar se pravi, a pivnica se pije. I napravio su super pivo, ja nisam zaista, građanin se, nisam pivopija, međutim crno pivo u njihovom životu nisam ništa lepše popio i mnogo volim da grunim jednu uveče tako pred spavanje. Međutim,
ljudi koji su pivopije, koji su probali pivo, su oduševljeni i onako, nego je to sad malo komplikovano. Zbog transporta. Transporta, tako je, to je mali prostor i to je, međutim, to je blagosloveno je zato što u situaciji gde, kako u Srbiji, pogotovo na Kosovu, mislim Srbiji, uži Srbiji, na Kosovu Metohiji, centralnoj Srbiji, prosto zbog COVID-a ljudi ne mogu na Kosovu Metohiju, samim tim ne mogu da posećuju manastire i samim tim manastiri nemaju dobit od koje žive. Ne dozvoljavaju ovi Vučićeva braća da se uđe na Kosovo, ovi rugarinje? Bilo je, vidi, ne, zapravo je obrnuto je. Zapravo, sad ću ti objasnim, recimo, u Visoke Dečane nemaš grupne posete, zato što ako neko kine i zakaše se u Visokim Dečanima, šiptere će da uđu, da kažu da je COVID, da zabarikidiraju, da naprave od toga ili Apostolsku pravoslavnu crkvu ili, ne znam, muzej ili koje su već opcije, i da se napravi problem. I onda ljudi prosto brane svetinju i izaberu manje zlo. I onda manastir Banjska sami tim, to nije carska lavra i to nije bogat manastir i eto, mi smo se, to je preko momaka iz Srbije Srbe, malo sam razglasio, prijateljima je onako dosta ljudi je zvalo i ti ćeš posle staviti kao prijatelj moj neko društvenih mreža dole da mogu ljudi da kliknu pa da ih uputim da uzmu to pivo. Nisam ponao flaša, ako da Bog, ako se budemo družili opet, u ostalo mi ne moramo, doneću ti pa da staviš tu. Makro flaša ne mora da bude ni puna. Ne, bit će puna, pa nemoj, molim te, ako dolazi nas pivo. Meni je stvarno, kad sam video to kod tebe, baš mi je bilo ono, rekao, ja, super, ljudi, znaš, ono, baš mi je drago kada vidim da se bolje. A još je lepše da vidiš, znači, nevjerojatno, na Twitteru, ti si tamo i vidim, aktivan si isto koliko i ja, jako nisam neki fan Twitter, odnosno kakav bio pre, međutim, ima patriotska struja koja je jako dobra, ima brdo ljudi koje je kupilo pivo, samo da ih pomolu, koje ni ne. Ima ljudi koji ni pošalju novac, a u fazonu su kao ne treba pivo, kao znaš, ono, tako da eto, to je dobra stvar. Meni se danas desilo, eto, vidiš slično, pošto sam izbacio ove majice, Jebeš virus. Aha. E, mogu ti reći, znači ima da se kupi. Da. Ali pazi, fora, baš kad si rekao to lik iz Republike Srpske, neki naš brat, naručio i ja treba sutra da mu pošaljem. Treba da idem baš u Zemun da pokupim ove majice. Gde je Republike Srpske? Da li je iz Prnjavora? Da li je iz Prnjavora? Idem sutra ujutru, idem i ću do Stanišića da sipam gorivo. Što imam tamo i manastir blizu, možemo ga sipiti. Mislim da je Prnjavor dublje malo. Znaš. Pa dobro. Ali opet, jer ako hoću da ti bude brže, da ono, znaš. Ja sam to planirao, ali negde bi sutra popodne trebalo da budu gotove majice, nego lik je rekao, kao, slušaj, kao, nemoj da mi šalješ, kao, ovo je pomoć za tebe. A, bravo. Znači, pa, pazi, i dobro, naravno, ja to neću primati, da pošaljem sada 4. Da. Sada da znaš, u razdaru dolazi ti duplo više, pa ti gledaš šta ćeš da radiš. Ej, zim, molim te, prekje. Mnogo smo dobri kada hoćemo. Mnogo dobri, recimo, ima, pravi se trojka iz bloka, ako se nekada priča, smo prisutuo u Zemunu i sad pričaju momci za trojka iz bloka u Republici Srpskoj, kad se pravi to, znaš se poredi Beograd. Mislim, morate neka mesta mogu, ali znaš kako oni to doživljavaju, koliko ljudi dođe, koliko se... Republika Srpska zaista, znaš, to je... Znaš, ja sam se, više sam se osjećao Srbinom u Banja Luci, nego u Beogradu. Znaš, ti na svakom ćošku imaš ono neki mura, zastav, imaš ovo, imaš, baš je. Tako da, isto ih ima i vam u manastiru gde sam u Ilinju, kod oca Isaije, dolaze isto i na Kosovu ih ima. Stvarno su, znaš, baš su, i to je super što je generacijski, znači imaš one donje generacije što su neko izgubili u ratu, pa sve su već desa stasala, to je znači 90. Treća, druga, četvrta, tu su već sad momčine 26-27 godina, pa baš su mi dragi. Mislim, generalno volim sve ljude, ali i Republika Srpska su mi ono super. Pa ne, mi imamo taj, imamo tu, ajde kažeš, štetu, što imamo dva dela gde su, koje, ajde kažeš, srcem pripadaju nama, a dokumentima su odvojeni. Sad, bez obzira ko šta mislio i ko šta govorio, Kosovo je, onako da kažemo, goruća tema uvek. Si bio u Mitrovici nekad Kosovo? Ne, imaš Kosovo u Mitrovici, imaš most, imaš južni deo, severni je srpski, koji je manji, južni je šiptarski. Kako pređeš most, tako ti se, to je zapravo Božničku mahalu tamo, tako ti se gubi signal i ti zapravo dolideš južno od Ibra i tamo su ti enklave. Dakle, sve ovamo na gore, a to ti je... Ne ono kao u paroli Kosovo je Srbija, nego ni ne osjeća se da si, znaš, znači tu je... Ne znam da li ima budžovana, ne budžovana, ali prosto mislim da se ljudi mnogo bolje snalaze samim tim što je to sve dobro, i porozno i ovako i onako, drže se.
E, već južno Dibra, što je predsednik, da, što je predsednik govorio, kao šta tamo dole, nema Srbina, vidi jedan Srbin da ima dole, to sasvim dovoljno da se, da se svi mu se pomogne. I zapravo ima mnogo dece, sad recimo ne znam koliko znaš, u Srbiji, tamo je recimo baby boom na Kosovu, šiptarke manje rađaju. Dobro, to je super. Da, jeste, ali generalno... Pa hajde, kako da pomognemo? Pomognemo tako što odemo dole. Pomognemo tako što... Pitao sam ja često dole, kao, pa kako se pomogne? Ne bih verovao, recimo, decu od ozdo, znaš, kad malo dovede neko, ne znam, čak i ovaj Ludi Mitrović, isto jedina stvar koju mu Željko, jedina stvar koju mu skina kapu, dovodio decu sa Kosmeta i iz domova, ove, a to je da izađu iz onih enklava, deca, da dovedeš, nebitno, da ćeš Kikinda, oni su zahvalni, znači Beograd, Kikinda, Novi Sad, Palić, bilo gde, znaš, da vide da postoje živo, da nisu sami. Jako teška tema, zato što ne znam kako... Kako ti objasnim, sramota me, bukvalno mi je sramota kad je nama dobro ovde, a govorimo smo Srbi, dok Srbin dole ne može do prodavnice ili mora paziti na dete, na ženu, plače mi se bukvalno. I mislim da bi trebalo svako da ode. Na Twitteru sam, ako pre COVID-a, i već je bio po početku, nešto napravili kao zezanje da imamo autobus da bi napunio za Kosovo. I sad idu ljudi vezuju Kosovo kao, ja pa nisam u veri da li da idem. Srbine, ti ako super, ako si u veri, ako nisi, treba bi da budeš, ako te ne, Kosovo je kao tvoje predsoblje, kao tvoja soba, kao to je tvoj stan i ti trebaš da uđeš u svoj stan, u svoju kuću, ne da se ne bivaš, pa ne znam zbog ovoga, zbog onoga, nije bezbedno, nije sve bezbedno, blagosloveno, sve to kralje, odeš od dečave, tražiš blagoslov, ideš tamo, gledaš svoje posla, ne provociraš i odeš. Nakon to odlaska dole, kratka priča, kad sam prvi put otišao sa nekim navijačima Zvezde, neki su pokojni, prijatelj jedan moj, i tu još nekoliko maka koji su onako, baš onako i hrabri i jako zeznuti. Oni su mi bukvalno rekli ovako, kao, idemo dole kao u svetinju, i ti ne ideš da pokazuješ ti prste, nosiš srpske majice, zastave, one jelkice, one kao one osveživače i tako dalje, zato što zbog toga što ćeš ti da odeš kući, neko će doći u jednu enklavu i opalit će rafal i neko će pogoditi, zapalit će, oteće kravu, traktor, neko moće djede zbog tvojeg ponašanja, njega što si ti imao erekciju na to što si bio na Kosovo, sliko se, vratio se nazad. U principu da mi je rekao bilo ko drugi, je bio ono ko rekao, šta mi to pričaš, kao, znaš, pukao bi me kompleks, međutim, znaš, ozbiljni ljudi. I tako su uvijek i ponašali, uzimali su mi dozvolu, cimali mi da imam Prištinu, po njoj šiptarska policija i sto neke stvari se dešavalo. Međutim, kad skrušeno ideš, kad ideš normalno, bez galame, ne možeš da ti se desi. Zaista mislim da ne možeš da ti se desi. I jako te vuče, jedan naš, imaš kraj putaše, to je gde su naša vojska i policija, gde su obračunavali sa njihovim banditima i redentom, i imaš tačno od Mitrovice do Dečana, imaš kraj putaše, gde imaš usput njihovu zastavu, čeka, i ne znam, tu imena koja su, ima dosta njih isto, ko što vode komšije, izmišljeno tu, ali nije bitno ako su kraj putaše. To je prazno, onako, znaš, onako prokletije, i ti komu zastavu tu skinuš, poneseš kući, slikaš se za Instagram, za Facebook i zapališ i luci i tako dalje, samo te vuče, znaš. Međutim, nisam, niko od mojih nikad nije uradio, jedan prijatelj uradio koji je odozdao, napio se, on odozdao živi, u roku nekoliko sati su došli, pali su rafale po njegovom selu. Skoro je bila vest da je na Košarama sveštenik jedan očito molitvu, i za naše heroje, junake, momke koji su dole izginuli, slavi milost. E, međutim, sad ću te napraviti paralelu, zašto to pričam? I onda se otac Sava Janjić, koji je jako, jako, jako aktivan po društvenim mrežama. Jako aktivan, njega zovu Cybermonka, zapravo on je čovjek koji mislim da je svojim delovanjem i tekako učinio mnogo da Visoki Dečani ostaju. Visoki Dečani su spojeni 300 metara od sela Dečani, dakle su Haradinaji, i gde bi te pojeli živog da mogu, bukvalno, znači sravnili bi manastir da mogu. E, i, znači ovo iguman, Sava Janjić, iguman manastira, Visoki Dečani, koji je napisao tweet na tu temu, ali i nadovezuje se i na ovo malo pre. Dakle, navodno svešteno lice koje je prema video klipu objavljenom na društvenim mrežama išlo na Košar, ovih dana nema nikakve veze sa eparhijom Raško-Prizrenskom. Naša eparhija se ograđuje od svake aktivnosti koja na bilo koji način ugrožava odnose među etničkim i verskim zajednicama.
neodgovorno ponašanje pojedinaca koji dolaze na Kosovo i Metohiju samo da bi snimali senzacionalistički video materijal i nanose štetu pre svega našem narodu koji je ovde ostao da živi, iskreno se nadamo da nam oni koji ne mogu pružiti pomoć makar ne odmažu neodgovornim ponašanjem. Da, da. Vidi, moj ormat je kao da studiram bogosloviju. Crn. U toga su 80% navijačke patriotske majice. Ti mene, ne meneš sebe pametan. Ne možeš normalnog čoveka da vidiš u tome. Zašto? Jer ti ideš kuće. Oni ne idu kuće. I taj monah, i iguman, i dete koje nema prijatelja, koje je samo u enklavi, i ti hrabre porodice koje su dole, mlade, znači ono starci koji su ostali, pa kao šta im se desi. Da, dakle, razumem, da. Moraš da imaš poštovanje. Ne smeš da ih se odrekneš. Znači, ako nisi vernik, imaš dole ljudi. Ako ne veriš u crkvu, imaš dole ljudi. Ako nemaš ljude, ni crkvu, imaš zemlju. Dakle, da bi svako ko se vodi kao, nemo kažem ni patriota, ne treba svaki Srbina, ali jedan ko se vodi kao patriota, treba da ode dole. Da pipne onaj kamen u Visokim Dečanima, da onaj izlizani prag, što sedam vekova ljudi ulaze, da mu uđe na oko izlizani prag. Dođe do prodavnice, kod oca Damaskina, malo da razgovara, da mu otac Petar pokaže slike manastira od prije. Ali vidiš varijantu, evo sad si dobro rekao, ja znam kad sam bio klinac, znaš, idemo na ekskurzije gde god, naravno. Ali nikad na Kosovo nas nisu vodili. E, pa vidiš, mi smo išli, duše, ajde, to je bilo u prošlom veku, sam ko Biblije mator, ali mi smo išli, verovati ili ne, u Jasenovac. Zamisli, u logor, da, u logor. Znam da su, da to je. Išli smo u Šumarice. Dobro, da, išli smo i mi. Da, išli smo na Sutjesku. Tamo gde je bilo, išli smo još. Zato je jako bitno, zašto, zbog čega, kad se priča, ne znam, o Jasenovcu, tako, ja mogu da kažem, ja sam, bre, gledao, postavka u Jasenovcu je promenjena, Hrvati su je promenili, znaš, mnogo je ublažena. Ja sam bio onaj hardcore dok je bio, i, znači, to je bilo 87. 8. sad je 2020. Znači, 21. Kao sad se seća svakom, ostalo mi je u glavi. Znači, kad neko nešto priča o Jasenovcu, ja sam bio, ja sam video, ja sam video dokumentarce, ja sam crno-bele filmove, ja sam kustose koji su, od kustosa koji su tu bukvalno bili od kada se napravio. Od kada se, da. Možeš da odeš na Kosovo. Možeš da odeš na Kosovo. Znači ti, ako te služi zdravlje, ako imaš, nije to ni 100 dukata, svaki manastir će te primiti dole na hranu, skupit ćemo se naš četvorica, evo nek mene kontaktiraju, ja ću da ga odim na Kosovo, ako mislim. Ne kažem bez vas, kuniti se, ja ću ko hoće. A kako sad? Sad, na primjer, evo, gledaj, sad imamo glavnu temu koju moramo da se dotaknemo. Ne, gledaj, a šta? Pa, brate, imamo ovaj virus, bre, koji izgleda kosi sve živo, čovječe, evo, 150 miliona hiljada u Beogradu od juče, ne znamo kad će da zatvore grad, a ne kad će da zatvore granice. Prosto, zbog ljudi koji su se upokojili, ne kažem od virusa, koji su se upokojili tokom virusa, bilo bi jako nevaspitano i ružno da ja kažem da taj virus ne postoji. Jer ako i 0,01% postoji i neko umre od toga, ja bi sa njemu ukupno sipao sol na ranu. Ja tu neću da radim. Ja imam... Bez obzira što oni ne mogu sa tačnošću da tvrde niti obdukcije... Ne, ali gledaj, ali vidi se... Ali okej, veruju ljudi u to. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Meni je majka kući ima kancer. I ako se ja ponašam neodgovorno, u smislu... Ali oni idu na to, ne to računaju. Znači ja to ne verujem. De facto, ja lično to ne verujem, ali ja meni je kuća, i ako postoji 0,0001%, da ja ubijem svoju majku, svojim neodgovornim ponašanjem. Ja bi stavio Aleksandre brnjicu i to je to. Da, ali pazi, izvini, ja imam majku koja je imala eden pluća ili ne znam šta je koji radi, ja sam njoj prvi koji sam mi rekao, Kevo, stavi, ne masku, nego stavi onaj vizir, kada radi ili kada nema pojma šta. Ne zbog ovoga što oni pričaju da postoji, nego nemoj ni da je skidaš više nikada. Veruj mi, zbog gripa, običnog. Razumeš, jer ti ne smeš sebi da dovedeš u poziciju da se razboliš, da se prehladiš, da dobiješ temperaturu ili nešto. Ljudi koji su u godinama, to je srce, to su pluća, to je već sve način. Upravo si, ali oni idu na to. To jeste problem, zato što idu na to da to jeste normalno za tvoju majku, za moju majku, Bog im dao zdravlja. Nije normalno da moja čerka u školi, da se urlaju na nju ako u nekom momentu skine. Nije normalno... Pravi se podela u društvu. Tako je. Ogromna podela u društvu se pravi. Bole me uvo, bre za virus. Bole me uvo, da li ga ima ili ga nema. Njega ima. Da li je više propagiran nego što treba? Jeste. Da li je opasan kao svaki drugi? Jeste. Da li je u stvari bakterija? Možda i jeste.
Možda nije virus. Ne mogu da ulazim, vidi, to su, ne mogu da ulazim, ja govorim o propagandi i o tome. Jel možeš da uđeš u podelu društva? Jer mi i ovako nismo već podeljen narod. Na drugosrbijance, treće srbijance, deseto srbijance, na patriote, na lažne patriote, na ovo, na ono, i sad smo došli do toga da nam ništa, da smo sve ovo stavili po strani, a delimo se po tome ko koliko ima para, ko šta vozi, ko gde radi. A sad smo došli do toga da se delimo ko nosi masku i ko ne nosi masku, ne pričam o tvojom odnosu. Sad si otišao si sad daleko, brate, vidi, ne bih smeo da kažem nemojte da nosite, i da kažem ko nosite, naš ne smije ni jedno ni drugo. Vidiš, zato ja uvek stavim disclaimer i kažem, slušajte vi ono što vam kažu, znači nosi ukoliko želiš, ja znam jednu stvar, ja nikoga neću da ugrozim ukoliko taj neko drugi nosi masku. Ja ga neću ugroziti, on je zaštićen. Zaštićeniji nego ja. Ja sam budala, ja ne nosim i to je to. Razumeš, ja još uvek guram nekako taj fazon da mogu da se provučem. A, brate, đavo, kako uđeš u policiju? Bogu hvala, ne ulazim u policiju. Kako uđeš u poštu? Ušao sam u banku. I? Ušao sam u banku i oni sedi iza pleksiglasa bez maski. Ne mogu od mene da traže da nosim masku. I mi niko uđem, čekaj, idem u tržni centar. Danas sam bio u tržnom centru bez maske. E, ušao sam u tržni centar i obezbeđenje mi kaže kao stavi masku. Ja sam mu kažem, neću staviti masku, se pobijem sa čovekom. Ne, ja se ne svađam, veruj mi. Znači, a šta kažeš, neću uđem u radnju? Ne. Neki sam i bojkotovo radnje, ono, jedno, dva puta, razumeš, imam taj. Znam, i mogu, neću da uzimam kod njih, ali pazi foru, ulazim danas u tržni centar, idem normalno doba i nešto platim VIP, dolazim do onog VIP-a i kaže mi ovo što je u VIP-u, kao, maska, znaš, da ona meni došla i rekla, Razeru, ajde, bre, stavi tu masku, kurac, razumeš, stavio bi tri. Vrate, stavio bi tri i gas masku preko. Nego ona je došla i skočila na mene kao da ću ja nju da ubijem. I ja rekao, ja ćutim, ja rekao, daj da platim, samo ide. Kao ono, morat ćeš da platiš ispred lokala u tržnom centru. Znaš, i ja rekao, dobro, i izađem ispred, sednem u kafić, ona otkuca račun, razumeš, i dođem i platim, jer neću da se raspravim, baš neću da me dovedu u poziciju. Mogu ti izmudrujem malo? Kaži. Izvoli. Molim te. Apsolutno razmišljaš kao što sam ja nekada razmišljao. I imam borbu sa sobom konstantno da razmišljam kako sada ti kažem. To je sledeća stvar. Ima jedan čovjek u Americi, radio sam kod gospodina Risa, on je jedan naš grumer, sada je u Americi i tamo se isto bavi životinjima. Uglavnom, on je non stop meni govorio, kao kada viš da neko ne radi po tvom, zamisli šta se njemu događa. Ja sam stopati me, ma daj, šta me briga, znaš. Čovjek u Americi je bio, imao je dosta životinja domaćih, komšija to nije svidelo i u nekom momentu prijavljivo ga, nisu imali zašto da ga kazne, Amerika ko Amerika. Međutim, čovjek se razboli, ostavi svom asistentu da mu hrani životinje i asistent nije dolazio. Životinje su za nekoliko dana, ako imaš dve životinje, znam se kad imaš 10-15, na što je to kuća ličila. Komšija je to provalio, zvao policiju, čoveka je uzeli mu životinje, kazna, da su ga istrije za Amerike. Sto problema čovjek imao. Zbog toga što je asistent. I mi, ti kako čitaš vest, recimo, mi reci, 10 životinja izbačeno, vidite na što liči, tako ti ne znaš pozadinu. U manastiru, ja sam upre manastira Ilinje, Isaije, Bogatića, i mi sad imamo osvećenje, imamo službe i nose maske. Sad negde u nekim parohijama, ne može, može i tako dalje. Gle sad ovo. Mi možemo da kažemo nećemo kao nosi maske. Doći će i manastiru koji je mlad će staviti kaznu 200-300 hiljada, stvorit će ga, manastir neće moći funkcioniš. Niti će biti obazalja, niti će biti slava, pričasti, niti će biti krštenja, svadbi. Slava sad svakako neće ni biti. Kako kaže... To može Hanuku svoju da skloni, moju slavu neće dira i to je to, na toga nema ništa. Oni će se pokušati, oni te imamo kaže, nema da se šiša ćelovo. Desnih će kaže, ja neću, ne, desnih će kaže, kao, pa ukao neću. Pa ne, poente, odvajaju ko ima ono kao nešto hrabrosti, nazovi, ili karaktera, i ko nema. Taj, on kad kaže, desa kao slava ne može, jedan će sigurno reći, pa dobro, ko neću onda. Njemu malo slabija vera, malo mu se daju pare, malo ono, neću ko slabo. Njemu super. I tako, znaš, na sve strane gore. Poenta priče je da koliko, kad god je nešto što ti ne odgovara, znaš, moramo se truditi da vidimo drugu stranu, šta je se da je vidiš, kad smo kod te druge strane, interesantna stvar. Pogledaj šta se desilo u Italiji. U Italiji su na ulici izašli oni koji su protiv ove priče i oni koji su za ovu priču, da kažu da veruju u ovu priču. Znači, ljudi i sa maskama i bez su izašli da protestuju protiv mera.
Znači, uopšte, pitanje je izgubljeno da li ti veruješ ili ne veruješ, nego kako ćemo mi da živimo i od čega ćemo da jedemo kad zatvore. Razumeš, jer nama se smeši, nama se smeši zatvaranje. Jeste, ali gledaj, upravo u tome smešenjem se to će pokušati, prošli put smo bili na ulicama, do duše samo ograničeno, išao je bukvalno saobraćaj na 500 metara odatle, ali gledaj, ti nešto kažem, od podneblja do podneblja, narod koji dobro živi, a Italijani, Francuzi, Englezi sigurno bolje žive od nas, koji ima šta da izgubi, malo se drugačije ponaša, narod koji nema šta da izgubi, se drugačije ponaša. Mi, kakvi god da smo, sve naše mane i koje isplivavaju od, bukvalno od kad se krv, da kažem, proredila od Prvog svetskog rata koga smo izginuli, pa Drugi svetski rat, pa ovi ratovi, i onda se prosto opada ti hrabrost, razumeš, zato što su hrabri su izginuli. I ipak postoji taj to nešto što ne možeš da ne možeš da gaziš, nikad neće moći da nas gaze kao što u bilo kojoj drugoj zemlji gde se boli protiv COVID-a na ovaj način. Postoji način na koji se šta radi. Znači, ti ne možeš kao političar da govoriš da ne mogu da moraš maske, ima ti imaš masku. Ti si automatski rođen džaba, tebi možeš biti ljudima kako hoćeš. Moraš da razumeš da postoji, kažem ti, da postoji dobar deo našeg stanovništva koji to neće uraditi i koji, da kažemo, imaju neku svoju politiku i niko ne kaže da su oni ponosni, da su oni hrabri. Možda si ti hrabri od njih zato što to uradiš da bi zaštitio. Hoće se vakcinisati? Naravno da ne. Čime? E, gde se do? A čekaj, stani, sad ti završi. Znam, čime, znam. Čime? Evo, umiru, malo umre neko od ovih dobrovoljaca. Čime, šta, da ostane bez kičme? Gde se šta je? I naravno, ne pada mi na pamet. Ja se zezam, kažem, otići ću u Hajduke, pa ćemo da jedemo tamo leblebije, neću da me vakcinišu. Međutim, šta ako, neko sam pročitao, tweet je čak bio, šta ako ti kažu, recimo, ne možeš da produžiš ni ličnu kartu, ni pasoš, ni zdravstveno ako se ne vakcinišeš. Dajem ti primjer. Ako se ne vakcinišeš, ne možeš na posao. Ako ne vakcinišeš dete, ne možeš u školu. Dolazimo do onoga što sam ti rekao malo pre. Oni hrabri će se odvojiti sami. Kazat će ti, vrlo bre, kakav posao, kako sve ću sam, sve idemo vamo tamo. E, i onda to ostaje, to je naravno manjina uvek hrabra. I ti onda dolaziš u situacije da zapravo sve ono što svi pričao preko društvenih mreža, što smo svi jako hrabri i pametni i tako dalje, da vidimo koliko si spreman da uradiš. Važi za sve, koji su protiv, ajde da vidimo da, ja prvi kažem, ja ne želim, ja sam protiv toga. Upoznao sam lično majku koja je jedina u Srbiji dobila na sudu da je dete od autizma bolilo, živo zdravo pravo od vakcine. Ne me razumeš? Kada nekoga teraš, u futbolu kad teraš trenera, uprava napolje, mora znaš koga dovodiš, je li tako? Kad govoriš Vučiću, Pedru, Pedru, i govoriš mu da ode, trebaš imaš nekog koga ćeš dovesti. Ako ćeš da nećemo vakcine, iako će da budemo eksperiment da prvo kod nas probaju u smislu ne možeš ovo onako napriš vakcine, nije mi struka, ne znam šta ću, ali želim da imam alternativu, svako koje neću primiti. Želim da imam alternativu. Želim da znam šta ćemo da uradimo. Znači, kad za sve što je protiv nečega, ti moraš da imaš stav. Šta iza čega stoješ? Znači, kako na demonstracijama, bio si tamo. Mi na demonstracijama iz dana u dan prolaziš i provaljuješ. Ok, kao, ovo više nema veze sa virusom, kao, nema niko zahteva ne izbacuje, kao šta ćemo da, kao što se, kao, i tačno se razvodnjava, i tu je, i tu je nestalo. A zašto? Nemaš koga da dovedeš. I da je gorelo sve kao 5. oktobra, ne daj Bože, i da je sve, nemaš koga da dovedeš. Samo bukvalno gori. Cijela plejada bližih su lopuže, od prvog do zadnjeg, ili bi potpisali Kosovo, ili bi ne znam šta. Ne možeš da učiš nekog, razumeš, ono, sad će se napravi, evo, gledaj sad, zapiše datu, sad će se pravi patriotski frontovi, ima se spajaju kurte i murte, uvek imajte u glavi, kad god se pojavi neki patriot u narednom periodu, odmah gledajte unazad na Google gde je bio, šta je radio, sa kim je bio. Otac Joanikije, kada je hapšen u Crnoj Gori, kad su bili Litije, ja pravim eksperiment, kad god se nešto desi krucijalno za srpstvo, crkvu i tako dalje, samo uđi u društvene mreže svih tih patriota i gledaj kako se naglašavaju na mah, na vest. Ja kad pročitam je neki ukopšeni, odmah, pap, i pišem o tome. Niko se ne oglasi dok se Vučić ili neko tako ne oglasi. Tek onda oni. Po tome gledam, nema greške. Zato što nisi, imaju svi direktive.
Ne smeju, razumeš? Mogu oni da pljunu i Vučića i sve, to je namešta, znaš, Vučiću ovo, Vučiću ono, da bi kao postojala neka imaginarna opozicija. Ali za mišljenja koje su krucijalna, kao takva neka stvar, to ništa. A da li misliš da će, evo, polako pa da završavamo, da li misliš, pričali smo o tome u toku ove emisije, ali da li misliš da nam se nazire u bilo kom smislu bolji život, u bilo kom smislu? Znači, ako sve skupimo zajedno i ovu neizbežnu pandemiju i politiku na domaćem nivou i opoziciju, šta da radimo? Znači, šta mislim? Mislim da će biti bolje. Mislim da treba verovati u, mislim, ono, veruješ u Boga i veruješ da smo se dovoljno napatili kao narod i veruješ da će i po kremensko proročanstvo i još po dosta proročanstva da ti neše ni sada, ali mislim da mi smo svoje platili. I krvlju i ovako i onako i mislim da dolazi, ja sam duboko da verujem da dolaze bolje vremena za Srbiju i to, Boga mi, za našeg veka. Nećemo dugo čekati. Kao i što mislim da ćemo se vrlo brzo vratiti na Kosovo i Metohiju i to onako u šetnji kroz Prizren, s Kadrnom. Opa, bilo bi, ono, to bi bilo furo. E, pa za to bi trebalo možda i neki konsenzus da se, da imamo nešto ko što imaju neke druge nacije, neki povratak. Mislim, što da ne? Ako sam mogao da živim u smislu naseljavanja. Što je to jako interesantno, dosta ljudi imaju taj, ko je kao, šetnjiša Kosovo, iskreno čeno, ja bi dole živeo, iako se... Ako da, Bog, ko zna, ono, razmišljam o tome. Da, apsolutno da. Mislim da. Mislim, kad bi izašla neka politička partija sa nekom pričom ko što rade, evo, na primjer, ko što se u Izraelu radi, pa naseljavaju tamo onaj palestinski deo, uzimaju im pedalj po pedalj, što bi nama, kad bi ova država funkcionisala, daš mi građu, tamo završi... Pa zato što je vlast izdajnička, zbog toga to ne može se desiti. Ali bilo bi, ali baš o tome, onako, maštam, jer bukvalno, ako sam živeo na severu Evrope, živeo vamo tamo, šta me sprečava da možda sutra svoj život nastavim tamo. Verujem se, ne, pokojno je toliko blagoslovena i blagorodna zemlja da zaista, ono, za početak možemo vodimo zajedno, snimiš dole neku emisiju. E, pa sigurno, to ćemo se dogovoriti. Da, to ćemo se dogovoriti, jer ovaj, što kažeš, Cybermonk, je poštovan vrlo. Znam da ga dosta ljudi onako i zna za njega i znam da je mnogo uradio. I voleo bih tamo i da napravit ćemo neku možda emisiju o pivu ovom i o celoj toj priči tamo. Sve bolje. Tu ćemo se organizovati. Pazi, ja ću nastaviti tebe, naravno, da pratim. Možda ćemo se i sresti na ulici dok jedemo kokice, a možda ćemo se sresti dok nas bacaju suzavac. Da se sretnemo na ulici za neko slavlje, ali, to bi bilo, ali ako mora suzavac da bi došao do slavlja, onda neka bude i na suzavac. Šta hvala da kažeš? Hvala tebi što si došao i vidimo se mi još. Hvala. Eto. Ćao. Ljudi, ovo je bio Aleksandar koji, eto, čuli ste, ima svoj stav za razliku od mnogih koji nemaju, koji ne prodaje priče za razliku od onih koji prodaju. Bunker, Mario zna, ne zaboravite da se subscribe-ujete i ne zaboravite da podelite ovaj video sa što više ljudi. Vidimo se uskoro. Pozdrav!